Psalam 70. Bože, pohitaj da me izbaviš, Gospode, da mi pomožeš. Nek se postide i posrame koji traže dušu moju. Nek ustupe natrag i osramote se koji mi zlo žele. Sa stidom nek se vrate natrag koji mi govore, ha, ha. Nek se tješe i vesele tobom koji traže tebe i koji ljube spasenje tvoje, neka jednako govore. Velik je Bog. A ja sam ništ i ubog. Bože, pohitaj k meni. Ti si pomoć moja i izbavitelj moj. Gospode, ne časi.